Ova epizoda će biti mnogo realniji prikaz stvarnih dešavanja u modernom PC buildingu jer prikazuje situaciju ugradnje kartice koju trenutno svako od nas može i da pazari. 80 evra su ove RX 460-ke trenutno u oglasima, to jest barem kreću od takvih brojki i čak i za ove aktuelne uslove to i ne deluje toliko nerealno. Ostatak hardvera nije toliko teško dobavljiv, ali ja sam tu otišao danas u totalno drugi ekstrem. Danas ćemo ovu ubogu karticu ubaciti u računar sa već pomenutim Ryzen 9 5900X procesorom, u tom računaru se još nalazi i brutalna Aorus ITX B550 Pro AX ploča, zatim neka brutala od Crucial Ballistics memorije, mrzelo me da čupam i gledam koja tačno, i najnovije Cooler Masterovo V650 Gold napajanje u SFX formatu koje je kreirano isključivo za ovo NR200 kućište. Prošli put je na kanalu bilo crno, a danas imamo belo. E sad, ako bi birali šta sklopiti, ja bih uvek radije sklapao ovakav računar gde je grafička karta najslabija karika. Ona će u ovakvom sistemu uvek davati svoj maksimum, a jedino što možemo ovde analizirati je da li će procesor zbog grafičkog bottlenecka biti u nekom chill fazonu ili će i on pokušati da da sve od sebe. A to naravno prvo gledamo u eSports naslovima, pogotovo u igrama koje su single thread optimizovane. Valorant mi je postao bolji bench od CSGO-a, čini mi se da ga i slabiji sistemi mnogo bolje pokreću u dosta slučajeva. Ovde ide fino sa 180 plus FPS-a u proseku i igra je ekstremno fluidna, nema onih laganih štucavica najverovatnije zbog ovako moćnog procesora. CSGO kad pređe 300, dalje i ne brojimo, zar ne? Ovde cepa i do 400 FPS-a lagano, a može biti da onaj max FPS nije bio čak ni otključan. Što se mene tiče, test pokazuje da procesor i tekako ne miruje ovde, iako ima usko grlo u sistemu. GTA 5 uvek možete igrati na normal sa preko 80 sličica, ali ja sam danas hteo high detalje i to je donelo rezultat od oko 50 FPS-a u proseku. Grafička karta je ipak malo veći faktor ovde, a VRAM je bio vrlo blizu limita jer zapamtite imamo samo 2 GB na raspolaganju. Za Apex Legends znam da je 4 GB minimum za 60 plus FPS igranje čak i na ovakvim kartama, igra je jednostavno tako rađena i ovo je što se mene lično tiče neigrivo na ovaj način jer kad krene neko napucavanje onda sve to postaje mnogo nestabilno. Fortnite i njegov famozni performance mod rada u Full HD rezoluciji doneo je vrlo finih 90 FPS-a u proseku, ovo već ne znam je li dobro ili nije, možda sam očekivao i mnogo više, ali je svakako bilo igrivo. Mislim da ovde procesor ipak nije imao šta da radi i da je bio u tom nekom chill fazonu. Još jedna igra koja je više grafički intenzivna je i Necromunda gde procesor nije mrdao dalje od 10% opterećenja dok sama grafika na svojih 100% nije mogla da ponudi ono što se u ovako brzoj igri najviše traži. Ovde je bottleneck bio vrlo jak. Rocket League na performance i 140 FPS-a u proseku lagano govori vam sve. Vrlo igrivo, lišeno problema, hendikepirano samo mojim nepostojećim skillom. Ranije sam sa ovom kartom u Witcheru dobijao oko 45 FPS-a, ali na low detaljima, danas ista brojka na medium, što znači da je Zen 3 arhitektura ipak uticala malo da se taj framerate boostuje do nekih finih brojki. Šta ovde može i biti zaključak uopšte, osim da je ovo bilo mnogo bolje od onog prethodnog videa. Onaj Celeron je ipak ubio život u skoro svakoj zahtevnijoj igri, a čak i one koje bih uporedio sa današnjim, poput na primjer Apexa, su na ovom PC-u radile fluidnije na manjem FPS-u nego tamo na dosta višem, ali sa gomilom onih trzavica. Poruka je, možda ne morate kupiti 5900X, ja sam ga imao slučajno u studiju, ali nemojte štedjeti na procesoru jer čak i kad ne radi puno toga, bolji procesor može da pomogne da se ispeglaju neke bitne stvari i donese preko potrebna stabilnost. Želiš da kupiš Windows 10 za samo 8,5 evra koji pritom možeš i besplatno nadograditi na Windows 11? Odgovor se krije na novom sajtu ICMMO koji donosi trenutno najniže cene softvera sa kupon kodom CHE35. Poseti linkove u opisu za kompletnu ponudu jer ovaj sajt donosi veoma raznovrstan portfolio Microsoft softvera i antivirus aplikacija. Kada željeni proizvod ubaciš u korpus, sledeći korak pre kupovine je da aktiviraš kupon kod CHE35
i nakon toga gledaš kako cena magično pada za čak 35%. Za plaćanje je definitivno najsigurniji PayPal koji je ovdje podržan i kao direktna uplata, ali i kao uplata preko debitne kartice banke, što transakciju čini još sigurnijom. Jedna od najboljih ponuda je svakako Office 365 Pro koji nakon popusta košta samo $21. Od antivirusa na raspolaganju su pojedinačne i višestruke licence za Kaspersky, McAfee i Asset. Kupac naravno bira koji mu najviše odgovara. Jedan od najvažnijih koraka nakon kupovine je ova Extract Key sekcija sajta gdje token koji stiže mailom treba aktivirati kako bi serijski broj softvera bio u potpunosti na raspolaganju. Uživajte u ovim mega popustima i srećna kupovina!